da je pozorište od uvek imalo tu moć da bude neka vrsta dijaloga sa mrtvima. Mesto gde se lični i kolektivni mitovi pričaju i promišljaju. Mesto za svedočenje istina koje se inače sakrivaju od javnosti. Večeras ćete biti svedoci eseja u pokretu o Dadi Vujasinović. Za razliku od drugih eseja, ovaj će započeti fusnotama. Fusnota je reč nemačkog porekla i sastoji se od reči fus, što znači stopalo, i reči nota, što znači beleška. Dakle, fusnota je objašnjenje određenog dela ili termina iz eseja. Pojmove koje ćemo u ovom eseju obraditi su: danas, SFRJ, gliste, utisak, govor, istraga, blok, lično, etika, vlada, položaj tela, godine, radna ili ratna biografija. Ako sa vaših sedišta ne vidite dobro fusnote, one su odštampane na poleđini vašeg programa. Redosled fusnota ćete birati vi. Na kraju će se odigrati esej. Od koje fusnote želite da počnemo? Lično. Lično. Januar 1991. Draga Sandra, piše mi, molim te, što pre i što duže. O svemu. Kada ideš na spavanje i kako spavaš? Kakvu pižamu nosiš i o čemu sanjaš? Čitaš li novine i šta u njima piše? Koji sapun upotrebljavaš i kako se sada šminkaš? Da li redovno praviš punjene paprike i ako ne, zbog čega? Šta ti najviše nedostaje odavde? I bi li volela stvarno da si sada u Beogradu, a da jesi, šta bi radila ovako jedno ružno januarsko popodne? Misliš li da je život lep i ako nije, zbog čega nije? Koju kafu piješ i u kojim terminima? O čemu najviše razmišljaš? Postoji li nešto čega se plašiš?
Šta najviše voliš u Kanadi i šta ja znam sve još, piši mi. Draga Sanja, februar 1991. Vratila sam se iz Pule gde sam 3 dana uživala u morskim blagodetima. Po hiljaditi put sam zažalila što nisam rođena uz neki okean, pa da uveče sedim na terasi i posmatram kako voda besni uz obalu. Bilo bi mi lakše. Beograd, 16. novembar 1992. Draga Sanja, danas dakle slavimo mesec dana, prvih mesec dana u životu jedne male upišuljice. Šta će jednog dana da bude? Ja mislim da će biti lekar. Kada smo nas dve bile male, pa onda malo veće, pisale smo jedna drugoj pisma sa toliko žara i strpljenja, kao da smo znale da uvežbavamo tu vrstu kontakta na koju će nas sudbina kasnije uputiti. Sećaš se? Dopisivale smo se sa letovanja, zimovanja, kada je neka od nas bolovala. I u tim vremenima ostale su zabeležene neke uspomene koje bismo sasvim sigurno zaboravile da ih nismo jedna drugoj zapisivali. Pismo ne može da nadoknadi i zameni lični kontakt. Ja sam neizmerno nesrećna zato što živimo ove godine odvojeno, ali pismo može bar da sačuva onu nit koja nas povezuje i da nema njega, teško da bih znala ne toliko šta se u tvom životu događa, koliko način na koji ti sada razmišljaš. Šaljem ti jedan veliki poljubac. Poljubi mi moju malu slatku vojčicu, čupni mi jednom Ogija Dogija i kaži mu da ću ga ukrasti kad tad. Pozdravi Gordana, a ti mi se čuvaj i znaj da ja uvek mislim na tebe i da mi strašno, strašno nedostaješ. Volite dad. Poslednje pismo. March 1994. Draga Sandra, ja stalno mislim na tebe i kada hoću da mi je lepo, setim se našeg letošnjeg boravka na moru, koji mi je toliko prijao da me i sada drže ti utisci. Odavno nisam bila tako opuštena. Čuvaj se, pozdravi Saleta, čućemo se. Ja te volim. Poljubac svima, naročito mojoj dragoj bebici koju sa nestrpljenjem očekujem. Tvoja jedina Seja, Dad. Sljedeća fusnota. Lada. Lada, je tako? I SFRJ. Dobro, možemo... Prvo ćemo SFRJ pa ćemo Lada.
Čudno je kada primitivci uzmu čoveku zavičaj. Zanimljiva je činjenica da zavičaj u toku jednog bednog života može da postane inostranstvo, ali tako da u njega ne možeš ni sa pasošem da odeš. Pa kad neko pokuša da me ubedi kako ovde da ja živim je sad Jugoslavija, kažem, koja je Jugoslavija? Meni u krštenici piše da sam rođena u Jugoslaviji, a pošto tih predela nema pod tim imenom, za mene nema ni Jugoslavije. Može biti da se sa mnom neće složiti takozvani profesionalni Srbi, koji su blagovremeno shvatili da je profesija Srbin unosno zanimanje. Ali dosta o tome. Mogu da dodam, a samo na osnovu svog jednogodišnjeg obilaska frontova, da je ovo jedan nečastan i sramotan rat u kojem za počinjenu štetu i zločine nijedna strana nema opravdanja. Kome je to trebalo? Da li su ljudi sada može biti srećniji jer će se razdeliti i odvojiti, sada kada su sve porušili, upropastili, opoganili? Možda to neko razume i opravdava, ja ne mogu. I žalit ću dok sam živa za onim što smo imali i upropastili. Kažu da je to jugonostalgija i za pravoverne to je najprokazanije osjećanje na ovim prostorima. Neka je. Nismo morali da se volimo i budemo braća sa Hrvatima, Slovencima i muslimanima, ali mogli smo da trgujemo, a ne da se ubijamo. Žao mi je što smo tako primitivno naseli na tuđe interese. Dada Vujasinović. Lada. Čast mi je izvestiti te da je Ladilak ponovo u voznom stanju. Da sutra dolazi na farbanje, nakon čega prosteći na disku i peci oko registrovanja. Nabavila sam novu kasetu, prepevi starih pesama, April u Beogradu, Magdalena i tako dalje. Zove se Beograd. Jedva čekam da sednem u kola i slušam. Nabavila sam i nove zvučnike jer su mi stare ukrali. A na tatin opšti užas, Lado sam registrovala. I to, bez veze. Jednostavno pojavila sam se na tehničkom pregledu bez retrovizora, svetla, maske. Auto je bio prilično prljav i onaj čovek zgranut u mojom drskošću. Nakon pitanja, šta je ovo? Ima odgovore, auto! Od pitanja, zašto nema sve delove? I odgovore. A ima one najvitalnije. Nije imao put nego da me pusti. Tata nije mogao danima da dođe sebi u pretrpljivog šoka. U znak odmazde zabranila sam mu da vozi Ladu. Pa on to čini u poslije dok sam ja na putu. O tekućih stvari mogu ti se pohvaliti kako mi je danas pošlo za rukom da Ladu uguram u garažu. Znaš, na parkingu je za nju postalo previše opasno. Do sada su mi je dva puta obijali. Prvi put su mi ukrali zvučnike, drugi put su ih samo otkinuli i dva puta su mi krali benzin iz rezervoara. Poslednji put su mi uzeli i poklopak. 16. oktober. 27. septembar. 1993. Draga Sandra, od tužnih događaja u mom životu izdvojit ću samo rastanak sa voljenom Ladom. Plačem za njom kao za dragim bićem, iako je to nerazumno. Šta može?
Ona me je verno služila 12 godina i sa njom je otišla neka bolja prošlost. Kad je život bio lagodan, a ja nisam umela to da cenim, jer nisam znala da će ovo što dolazi biti tako ružno. Šta da radim? Jednom je moralo da dođe do tužnog rastanka. Ja sam taj čin odlagala, ali čašu je prelio jedan miš koji se ugnezdio u ladi i onako me drsko gledao. Onda sam shvatila da lada mora napolje. Odvezla sam je kod Tase u dvorište. Bio je nekako isto septembrski dan kao onaj kada smo vozile oko akademije. Sljedeća fusnota ili dve? Jedno nedeljno veče 1993. godine, televizija Studio B, Utisak nedelje, emisija koja više nema. Na osnovu čega se ne treba plašiti? Kako se ne plašiti? Ne znam kako to da vam objasnim, jednostavno se ne plaši. Meni je to posao, pa ne, meni to ništa ne treba ovako privatno, meni to treba profesionalno. Ja mislim baš da treba jednostavno pisati o tome da bi na neki način neko probio led. Jer znate, mislim, tako se lako formiraju sad likovi tih nedodirljivih. Znate, i onda ako niko to ne uradi, niko ne pokuša, ja sakrana zaista ne plašim. Niti se plašim bilo koga, zato što imam zaštitu samim tim što sam to napisala. Mene sad kad izađem iz studija, ako padne saksija na glavu, može da se dovede to u vezi sa tim. Imam zaštitu. Samim tim što je to javno objavljeno, ja imam zaštitu. Šta je nasastavio ti se plašio? Uglavnom da kažem da mi je žao da bi moj utisak možda bio to što nema pesma. Ili to, recimo, svaki dan na mene pravi utisak to što je gužva u autobusima gradskog saobraćaja. Ali ja znam, mislim, utisak, bila ja u ovoj emisiji, ove nedelje, nekad ranije ili nekad posle, će biti rad. Dokle god traje i uvek to strašno saznanje da sam bila tamo samo svojom voljom i strah da će se možda desiti mimo moje volje, zateći me, znači, kod moje kuće. I tako da je apsolutno bilo da se to zove sad agresija na Krajinu ili da je to bombardovanje Sarajeva, rat u Bosni, bilo gde na ovim prostorima bivše Jugoslavije, apsolutno uvek za mene najjači. Plašim se samo tog saznanja da će mi se jednog dana probuditi na ruševinama svega, na ruševinama i shvatiti da je taj rat vođen uzalud. Iz života kišnih glista, 1992. godine.
Sljedeća fusnota. Godina. Godina. Sljedeća fusnota, epik.
Januar 1991. Draga Sandra, pazim se koliko mogu. Ovo ti je posao samo za hrabre, čvrste i lukave. Ja mislim da sam od svega toga možda samo hrabra, a ne znam da li ću ikada očvrsnuti i prolukaviti se. Avgust 1992. Draga Sanja, mislim da nema potrebe da ti pišem o nekim dnevno-političkim temama. U principu mogu samo da ti kažem da ne želim mnogo da razmišljam o budućnosti ove zemlje i mene u okviru nje, jer znam da je ružna. Nažalost, ovu sramotu nosit će do kraja života ne samo naša generacija, nego i mnoge kasnije. Da se ne bih prepuštala očaju, trudim se da radim i mislim da će biti dobro sve dokle bude mogla da se bavim poslom koji volim. Dokle će to biti, ne znam. Novembar 1993. Draga Sanja, urednik mi je po hiljaditi put izbacio tekst iz upravo zaključenog broja, jer ja kao neprijatelj, špijun i strani plaćenik radim protiv naroda i države, ali zato je tu on, zaštitnik vaskolikog srpstva, da stane na put ovakvima kao što sam ja. Stidim se svojih prljavih rabota. Pa pošto mi ne daju da pišem u novinama, bar ne mogu da mi zabrane da pišem pisma. I tako. Kad mi je urednik izbacio tekst, pozvala sam ga da mu kažem šta mislim o njegovim cenzorskim aktivnostima. I tom prilikom se nisam pozvala na demokratiju i slobodu štampe, jer je to besmisleno, već na svoju napaćenu kičmu. Rekla sam mu da mi dostavi spisak zabranjenih tema da bih znala unapred da ne lovim kičmu za mašinom za džabe. On je izrazio žaljenje zbog moje kičme, a ja zbog toga što je on uopšte nema, pa zbog toga i ne zna kako izgleda kada je ista boja. Vidiš da nisam od reči. Rekla sam da više neću pisati o tom gmazu, ali gnev toliko šiklje iz mene na sve strane, da trenutno služim kao izvesno grejno telo ovde u kući. Emitujem ogromnu količinu jare. Ljudi mi kažu da nisam normalna, što još nisam oguglala na to. Kažem samo pih, onog trenutka kada oguglam, promenit ću posao ili ću otići u invalidsku penziju. Ljubim te i stalno mislim na tebe. Nedostaješ mi za sve, i tugu i radost. Ali sam srećna što si daleko od svega ovog što je ružno. Volite Dada. Sljedeća fusnota. Radna ratna biografija. Radislava Dada Vujasinović. Rođena je 10. februara 1964. godine u Čapljini, Bosna i Hercegovina. Diplomirala je na Filološkom fakultetu u Beogradu na grupi za jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. Nakon diplomiranja radi kao novinar u privrednom pregledu, da bi od 1990. godine postala stalno zaposleni član redakcije Duga. Ratna dešavanja na tlu Jugoslavije prati od samog početka, od prvih mitinga u Bosni i Krajini, preko ratišta u Slavoniji, pa do početka rata u Sarajevu, kada odlučuje da više ne ide na ratište, ali kako je sama rekla, ne mogu više da pišem o tome kako se ruši jedan grad,
i ubijaju deca. Njen ratni dosije je obuhvatao reportaže iz Borova sela, iz Dalja i Erduta, iz Sunja i Papuka. Ispisivala je stranice i stranice o beznađu rata, o spaljenoj kući, o ubijenom drugu, bratu, o koloni onih izgubljenih i ojađenih koji su napustili svoje ognjište, koje su prodali političari kojima se verovalo. Letela je u vojnom helikopteru sa ranjenikom i plakala. Nakon odluke da više ne ide na ratište, piše o političkoj sceni u Srbiji. Jedan od članaka koji ilustruje ovaj period jeste članak Kriminalci i policajci u parlamentu, u kojima na ironičan način piše o promociji Željka Ražnatovića Arkana u narodnog poslanika. Dada nije verovala da postoje nedodirljivi. Smatrala je da patriotizam ne podrazumeva prećutkivanje grešaka i zabluda. Zbog svojih reportaža sa slavonskog ratišta dobila je nagradu Svetozar Marković. Zbog svojih istraživačkih članaka dobila je pretnje, ucene i sudske tužbe. Tada za mnoge postaje nepoželjni svedok. Nepotkupljiva i samostalna, nije dozvolila da naša, kako nas je ona nazivala, žrtvovana generacija, dozvoli da se još jednom falsifikuje istina. Makar ne u ime onih koji su rat smatrali za dobar provod i avanturu, imajući gde da se vrate kada se ratovanje završi. Zbog takvih pisala je narod koji strada, kuće koje pale, gradovi koje satiru, postali su nebitni. Rat je postao estrada za sve one koji su umeli da dobro promovišu i unovče svoj licemerni, lažni patriotizam. 7. aprila 1994. godine, po povratku kući, kupila je veliki buket crvenih i žutih lala. Čula se sa poznanikom koji je baš tada čitao njene članke koje je pripremala za štampu i sa njim se našalila da će on od sad biti jedini jer njene članke više niko neće hteti da objavi. Radislava Dada Vujasinović je pronađena mrtva 8. aprila 1994. godine u dnevnoj sobi porodičnog stana. Zvanična verzija Miloševićevog režima jeste da je izvršila samoubistvo pucnjem iz lovačke puške. Dadu sam poslednji put videla 12. marta 1994. godine. Bila je nasmejana. Sljedeća fusnota ili dve? Danas. Danas. Mart 2014. godine, Fakultet političkih nauka, studenti novinarstva. Što mislite da je ova da pre svega sazna istinu, da ne odustaje od prvih prepreka da neće na neku prepreku tražiti istinu, da ne odustane i da u takvu istinu iznesu javnost? Nego pravo ne može da tiče informacija o nadležnih organa koje traže i da pre svega ima pravo da ne iznese to u javnost, da ne snosi nikakve posledice za to. Osnovna dužnost svakog novinara to je da bude iskren, da kaže ono što misli da treba, da ne sluša što mu kaže šef i što kaže političar neki, nego da kaže ono što on smatra da je to pravo
misliš da ti kao novinarka možeš nešto da promeniš u svom okruženju? Mislim da mogu. I ja sam u suštini idealista, zato sam pa izabrala ovaj poziv. Tako da, mislim da su svi novinari pomalo idealisti, jer kad se uzme u obzir današnja situacija, izabrati da se baviš ovim planimanjem jeste pomalo utopisno razmišljanje. Ipak država je u takvom stanju kakvom jeste da je možda čak i najbolje da se odavde rodi, jer mladi ljudi kod nas ne dobiju pravu šansu i možda bi najbolje za razvijanje moje budućnosti i uopšte budućnosti svih ljudi koji žive u Srbiji bilo u inostranstvu, definitivno. Da li si čuo za Dalju Bojosinović? Ne. Znam da je ubijena, znam da njen smrt nije, njemu bi se ne rešeno nekih 15 godina već. Znam da ubijice još nisu prijene, znam da se to bori za političke svrhe, znam da njena blizu treba da bude rešeno što je. I znam da treba da bude povuka, da se tako stvari više ne žele. Mislim da je prvo bila borac za to pravo da dođe do izgubljenja iz situacije. Pa mislim da je ona oličenjem, mislim, onog o čemu sam ja pričala, dokaz da istina i iskrenost se danas ne cijene koliko bi trebalo da se cijene, čak naprotiv da se kažnjavaju, što je... Mogu se naježila, izgledam da ćete da sećate. Javila na poslu petak veče 8. aprila 1994. godine. Dadin stan je otključan. Dada je ležala u dnevnoj sobi na podu između stola i fotelju koju je skrvarila, a puška sačmarica iz koje je pucano je bila ispod njene leve noge. Policija, uprkos tome što je položaj njenog tela morao odmah da signalizira policijskim kriminalističkim inspektorima da se slučaju ozbiljnije posvete i da je reč o novinarki, nije obavila čitav niz radnji suprotno zakonu i propisima, što je kasnije ometalo istragu i usmeravalo je u pogrešnu pravcu. Na licu mesta napravljeno je nekolicina crno-belih fotografija, narednih dana saslušano je nekoliko prijatelja i kolega, a 22. aprila sačinjen je policijski izveštaj. Nakon obdukcije na Institutu za sudsku medicinu zaključeno je da je reč o suicidu i time je na istragu stavljena tačka. Proizvođači jeftinih metafora će možda reći da je na Dadu Vujasinović pucalo jedno vreme. To je možda najlakši način da se tragična smrt jedne mlade novinarke počisti pod tepih naše utupele savesti. Bogdan Tirnanić, aprila 1994. Propust. Policija nije uzela otiske sa lovačke puške iz koje je pucano. Propust.
Na lice mesta nije izašao ni istražni sudija, što je uobičajeno i takođe propisano. Objašnjenje policijskog inspektora je da istražni sudija nije izašao zato što je policija odmah konstatovala da je Dada u nervnom rastrojstvu izvršila samoubistvo, odnosno da navodno nije reč o krivičnom delu. Dadini roditelji primetili su, između ostalog, nestanak zelene fascikle i audio kaseta, na kojima su bili važni podaci za tekst i knjigu koju je pripremala, ali u policijskim spisima ne postoji zapisnik o stvarima iznetim iz stana. Roditelji su zatekli i polomljeni luster, iščupani prame njene kose, ali o tome nije bilo ni reči u zapisniku. Porodica angažuje ekipu veštaka, među kojima i balističara i specijalistu za sudsku medicinu. Za razliku od zvanične verzije, koja kaže da je smrtonosna rana na levoj strani grudi naneta iz apsolutnog prislona, stručnici koje je angažovala porodica daju opričan nalaz. Usta lovačke cevi bila su udaljena najmanje 5 do 6 cm, što znači da Dada nije mogla da puca sama iz lovačke puške, čak ni nožnim prstom, kako je to tvrdila zvanična istraga. Taj nalaz dostavljen je okružnom tužilaštvu decembra 1994. ali je odbijen. Negde se pravo piše velikim slovom, negde malim, a negde nikak. Radislav Vujasinović, Dadin otac. Veštaci su takođe otkrili na fotelji na kojoj je Dada iskrvarila tragove dve krvne grupe, što je moglo da uputi na to da je u stanu prilikom njene smrti bila još neka osoba, odnosno izvršilac. U februaru 1995. godine okružno tužilaštvo u Beogradu odbilo je zahtev da se obavi super veštačenje pomenutih oprečnih nalaza stručnjaka. Roditelji su 10. jula 1995. godine okružnom javnom tužilaštvu u Beogradu podneli krivičnu prijavu protiv NN lica zbog ubistva, ali je ono tu prijavu odbacilo. Zbog toga 4. oktobra 1995. roditelji podnose žalbu, odnosno zahtev za preduzimanje istražnih radnji, to jest novog veštačenja, kako bi otklonile razlike u nalazima dve grupe veštaka. Dve godine kasnije donosi se rješenje o novom veštačenju. Međutim, za predsednika komisije veštaka određuje se osoba koja je već ranije bila uključena u istragu kao obducent i na osnovu obdukcije dao mišljenje da je Dada sama sebi oduzela život. Zbog toga je pravni zastupnik porodice uložio primedbu, tražeći da na čelu nove komisije bude veštak koji do tada nije davao mišljenje. Primedba je, međutim, odbijena i veštačenje je obavljeno tek 3 godine kasnije, 1998. godine. Samo se ludi ne boje ubica i ministara koji znaju njihova imena. Ali novine moraju da izlaze, a novinar koji od straha zaćuti i onako je mrtav. Ljubodrag Stojadinović, novinar. U komisiji su, uprkos protivljenju roditelja, bili ipak isti pojedinci iz 1994. Oni su u stanu Vujasinovića pokušali da rekonstruišu položaj iz kog je Dada mogla da puca u sebe. Izveštaj za ovog veštačenja u sud je stigao tek 3 godine kasnije i bio istovetan prvom. Dada je sama sebi nanela smrtonosne povrede. Ovog puta, međutim, okružni sud u Beogradu je tražio super veštačenje, a iz Instituta za sudsku medicinu u Novom Sadu je posle 2 godine stigao zaključak da se ubistvo ipak ne može isključiti. Naredne 3 godine ponovo nastupa tajac, jer sud odbija da o predmetu saopšti bilo šta, čak i na zahtev poverenika za informacije od javnog značaja. Propusti nastavka istrage. Nije sačuvana Dadina odeća, što je od velikog značaja za opisivanje tragova, kao i za utvrđivanje pravca slivanja krvi. Propust. Veštacima nije bila dostupna olovna sačma izvađena iz Dadinog tela tokom obdukcije, iako Institut za sudsku medicinu u obavezi da 10 godina čuva predmete koje se nađu u telu. Preokret u istrazi dogodio se 2008. kada je priznati balističar Vladimir Kostić zaključio da je Dada ubijena.
On je naime sudu predao svoj nalaz u kojem između ostalog naveo da su u telu pronađena dva filcana čepa, što znači da je u Dadu pucano dva puta. U nalazu je isključena mogućnost samoubistva jer bi se u tom slučaju, imajući u vidu veličinu energije trzanja, oružje verovatno istrglo iz njenih ruku i bilo odbačeno od njenog tela pod dejstvom kinetičke energije. Sutra kada budete pisali novu istoriju, mene više ne možete da lažete, jer ja sam kroz sve to prošla. Dada Vujasinović. Nakon ovog nalaza, 28. januara 2009. Okružni javni tužilac u Beogradu pokrenuo je predkrivični postupak i zatražio od MUP-a da preduzme neophodne radnje kako bi se utvrdilo da li je Dada ubijena i ko je izvršilac tog krivičnog dela. Nakon 3 godine, 2012. slučaj se i dalje nalazi u fazi predkrivičnog postupka. Zvaničnici su saopštili da je objektivna prepreka u ovom slučaju protok vremena i dokazi koji nisu na adekvatan način fiksirani odmah po izvršenju krivičnog dela. U septembru 2012. odlučeno je da se oformi državna komisija koja po zamisli vlade Srbije treba da istraži nerešena ubistva novinara u Srbiji. U aprilu 2013. predsednik komisije rekao da su na zahtev tog tela pronađeni dokazi koji su do tada bili nedostupni i da će i oni biti poslati u Wiesbaden. To su predmeti koji su prikupljeni posle ubistva 1994. godine. Predsednik komisije rekao da su te predmete navodno pronašli policajci u prostorijima u kojima se inače čuvaju, da su bili zabačeni u nekom delu u kojem do sada nisu mogli da ih primete. Iz izveštaja o tome na koji način se ovaj dokazni materijal zagubio, doneće se zaključak da li je reč o nemaru ili o nameri. Septembra 2015. godine Ministarstvo pravde prosledilo prikupljene dokaze Nacionalnom forenzičkom institutu u Hagu radi superveštačenja. Holandski forenzički institut u Hagu 2016. godine zaključio da povrede koje je kritičnom prilikom zadobila pokojna Radislava Dada Vujasinović mogu biti rezultat ubistva, samoubistva ili nesrećnog slučaja. Slučaj je i dalje u fazi predkrivičnog postupka. Januara 2014. godine u dnevnoj sobi porodice Vujasinović Dadina majka Seka me pita: Sanja, šta si čekala 20 godina? Položim te. Ko je rekao položim? Možete tu.
novembar 1992. Znaš sad, ne želim da budem zao prorok, niti ptica zloslutnica, ali ne mogu da se otmem utisku da će se Beogradu skupo osvetiti ta njegova apatija i nezainteresovanost. Ja mogu da razumem donekle da su ljudi iscrpljeni golom borbom za opstanak, ali mi smo postali monstrumi koji grickajući čips i bjuckajući pivo posmatramo na televizoru ubijanja i razaranja samo kao rđavo režirani film, čvrsto uvereni da se sve to događa negde daleko, nekom drugom, i da mi sa tom nesrećom nemamo nikakve veze. Ali eho tog rata za koje nas zvanične vlasti ubeđuju da nije naš, čujemo sve bliže. Nad Beogradom svakodnevno lete helikopteri i svi znamo da im je destinacija VMA, da neko u tom trenutku možda ispušta dušu kao žrtva bezumlja, ili da će, ako bude imao sreće, sutra sa Banjice krenuti sa štakama u svet. Eho tog rata su bombe po kafićima, obračuni i ubistva. Ali još više ona nemoćna baka, čista i uredna, do duše okrpljena, možda nekad učiteljica, pored koje sam prošla i vratila se tamo na Slaviji, da joj istresem u ispruženu ruku sve što sam imala kod sebe, pri tome želeći da pobegne mi da me nema. Nas, koji ćutimo i nezainteresovano gledamo u šta nas guraju i šta od nas čine, nas koji ne umemo da dreknemo, e sad je stvarno dosta, nego kao stoka pristajemo na sve gore i gore, tešeći se da i od gore ima gore, nas koji smo do skora navikavali na sve blagodeti potrošačkog društva, a koji sada trpeljivo drhtuljimo u prohladnim stanovima, diveći se vlastitoj intuiciji, dovijamo se u prkošenju bede. Nas takve mora da stigne kazna ili da se poubijamo međusobno ili da nas bombarduju. I u Sarajevu su, kažu, do pred sam rat, pa i na dan kada je tamo počeo, mislili da nema šanse da se tu zapuca. Jer ne možeš ti, čoveče, uz čips i pivo da gledaš kako naša artiljerija sravnjuje sa zemljom jedan grad, a da se ne zapitaš kako bi meni, mom detetu, bolesnoj majci, bilo kome, bilo da neko sedne na volu i tuče me od ozora. Ne možeš ti uz čips i pivo da gledaš obogaljenu decu, mrtvu decu, ne možeš. Pod uslovom da si čovjek. Ako gangrena zahvati deo tvog organizma, a ti se ponašaš kao da si potpuno zdrav, dogodit će ti se da izdahneš u mukama. Ja sam išla da vidim kako te rat izgleda uživo. I prvo sam mislila su to obične čarke kao bojština, u kojoj će glavni akteri kada se snimanje završi otresti prašinu sa sebe i ustati. Jer to je ubijanje samo filmsko. I verovala sam da će se dogoditi čudo. Da će neko odjednom reći, dosta je bilo, samo smo se šalili. Ali to šala bila nije. Mržnja je neizleči virus i prenosi se brzo i širi se lako. I mislila sam nema goreg rata od onog u Hrvatskoj, pa se zapucalo i u Sarajevu. Otišla sam i tamo, pa sam onda shvatila da onda više nemam snage. Jer Hrvatska je sanatorijum u odnosu na Bosnu. Žao mi je samo što sam videla kako lako čovek postaje zver. Žao mi je što sam igrom sudbine rođena ovde.
jer moglo je da se desi da se rodim negde drugde i provedem čitav život u srećnoj zabludi o ljudskom rodu.